Nakon domaćina predstavit će nam se ansambl Makena Folk iz Kolumbije. Oni će predstaviti igru pod nazivom Colores ili ti u prevodu boje. Ovom igrom predstavit će kulturu iz regije Atlantskog okeana. Ova igra predstavlja festival boja, njihove kulture, pejzaža, igre i pesme muškaraca i žena iz ovog kraja. Pozdravimo ih sa aplauzom. ¡Muchacho, golpe de tambora! No hay más que oscuridad.